Širom sveta 2. aprila obeležava se Svetski dan osoba sa autizmom. Kompleksni razvojni poremećaj dijagnostikuje se kod 4 do 5 dece na 10.000 novorođenih. Šabački osnovci i srednjoškolci okupljanjem ispred pozorišta, a potom šetnjom kroz centar grada, pružili su podršku osobama sa autizmom. Mi smo se organizovali ovde u jednu šetnju znak podrške osobama sa autizmom. Znači, na sličan način se obeležava i u svim evropskim gradovima, pa tako i u Beogradu, znači čitavim nizom manifestacija koje obeležavaju ovaj datum. U današnjoj akciji učestvovali su i aktivisti Kancelarije za mlade, članovi volonterskog centra i predstavnici javnih ustanova. Osim šetnje, tokom koje su učesnici nosili balone plave boje, podrška osobama sa autizmom pružena je nizom aktivnosti tokom čitave nedelje. 31. marta smo organizovali tribinu na temu autizam stop diskriminacija. Juče smo imali sportski dan kada su naša deca malo ubacivala u koš, to su bila deca iz drugih omladinskih košarkaških klubova. Grad Šabac jedna je od lokalnih samouprava koja je iskoristila maksimalne kapacitete kako bi pomogla kako osobama sa autizmom, tako i članovima njihovih porodica. Šabac u punom kapacitetu ispunjava sve svoje obaveze u smislu da postoji i dnevni boravak gde su između ostalog smeštena gde borave i deca sa smetnjama u razvoju, odnosno sa autizmom. Takođe postoji ustanova za decu i mlade gde je praktično stacionar za osobe sa autizmom. Obeležavanje Svetskog dana osoba sa autizmom završeno je koncertom ispred kulturnog centra. U večernjim satima, u znak podrške osobama sa autizmom, zgrada gradske uprave biće osvetljena dekorativnim osvetljenjem plave boje.